tiče, obe trke vikend na Tajlandu, stazi Buriram. Nije bio savršen vikend, ali opet nije bio toliko loš. Na kvalifikacijama sam zauzeo 7. mesto, ali smo svi bili vrlo blizu. Imali smo dosta problema sa motorom, s obzirom da u prvom sektoru gde je veliki pravac je jedino mesto gde sam gubio u odnosu na sve ostale vozače, a u sektoru drugom i trećem gde su krivine sam bio jedan od najbržih, možda i najbrži. Tako da smo hteli da menjamo turbo, pa da ne menjamo turbo, da menjamo motor. Uglavnom nismo menjali ništa, rešili smo da odvezem tako kako je bilo. Sa 7. pozicije dobro sam startovao u prvoj trci, međutim udario sam u gume s unutrašnjim točkom, nekom udario pozadi, tako da su se vešanje totalno pomerilo, automobil ne ima više performanse nikakve, jako je teško voziti bilo i uspeo sam da zadržim tu poziciju, da završio sam kao 6. ili 7. ne znam sad tačno, s obzirom da jedan iz Tajlanda vozač se nije bodovao. Međutim, u drugoj trci nismo uspeli mehaničari nisu uspeli da promene to s obzirom da nije bilo vremena, tako da sam morao da vozim isti takav automobil i bilo je vrlo teško, znao sam da ću morati mnogo da se borim, bio sam sporiji u jednom trenutku, međutim uspeo sam da izdržim, da se borim sa vozačima koji su u jednom trenutku bili brži od mene, međutim pri kraju trke ja sam održao isti ritam, sporiji malo s obzirom da mi je automobil bio nestabilan, ali uspeo sam da se izborim za 3. mesto. Bila je jako dobra trka i svi su oduševljeni mojom borbom, tako da eto, završio sam opet kao 3. na toj trci i što se tiče šampionata ne znam tačno, uglavnom mislim da trebamo da puno kao tim radimo još na setupu, s obzirom da kad je napolju su velike temperature, kad je asfalt vruć, gubimo malo u odnosu na Lukoil tim koji ima mnogo više iskustva u setupu od nas, ali okej, tu smo da se borimo. Skoro uvek sam najbrži u timu, to je meni vrlo važno. Nema više bodova od mog kolega Mata Homola, nisam završavao trke, imao sam nisam imao sreće u početku sezone, međutim uvek imam bolju brzinu i šta da kažem, vrlo sam srećan i jedva čekam sledeću trku u Singapuru koju vozimo sa Formula 1, tako da će to biti veliki spektakl i potreba za sve moje fanove i za celu Srbiju. Ljubim vas.